Ja volim da fotografišem s filmovima koji imaju istekao rok 70-ih godina, 80-ih godina. Dobro, to je isto crno-beli filmovi. Crno-beli. Šta se, koja je tu razlika? Dobiješ raznorazne artefakte, aj tako da ih nazovemo. Ja sam mislio da to sam ima sa color filmovima. No. Jako zanimljive efekte daje, zato što ne znaš šta te čeka. Možda ispadne negativ savršen. Ako je, na primjer, taj negativ čuvan u frižideru za mrzivaču. Ali ako nije, onda ne znaš šta može da bude kada razviješ. To jest šta će izaći. A šta je, nešto se razvije više, nešto manje ili ima neke fleke? Ima fleke, ima tufne, ima kao da si uzao četkicom pa lupkao po negativu. Ja sam baš mislio, nikad nisam radio, nikad čak nisam ni gledao, ja sam mislio da samo sa color filmovima, pa ono bude boja drugačija, pa negde probije jedna, negde probije druga boja, ima fleku. Pokazat ću ti fotografiju, čak i urađenu fotografiju. Snimio sam sa mamijom, dvooko mamijom. Ja mislim da je orva. Orva, negativ. I razvio i napravio povećanje. Ima svoje. I izgleda fenomenalno. Da li više voliš da fotkaš sad, znači, sa filmove kojima je istekao rok ili, da kažem, ovi koji su u roku? Ili ti je to podeljeno, kako, za šta? Pa opet kažem, zavisi šta sa fotografišem. Naprimjer, ako fotografišem portrete, sigurno ih neću fotografisati sa isteklim rokom. Ako su mi, da kažem, bitni portreti, ako ne mogu neku osobu da uvučem, naprimjer, opet u studio ili da ih izvedem napolje. Ali nema pravila. A gde mogu ljudi da nabave te filmove? Oglasima. Oglasi, prodaju ljudi? Oglasi ili ako neko ima koji ih je čuvao, pa eto, poklanja. Ja mislim da imam jedan srednji format koji je dozvučno u nekom celofanu. Da, oni su zatvoren, svi. Da je deda to, milion njegovih razvijenih negativa. Mislim da sam vidio neku kesicu. Što bi mogao da se poigram? A zato ti kada ispucaš, kada ispucaš ovaj... Moja preporuka ti je da uzmeš i da juriš neke stvari koje su ti zanimljive. Mm-hmm. Samo to moraš da paziš kako eksponiraš. To bi trebalo, recimo, da se malo duže eksponira. Tako da... Oslabili su kao. A da, isteko je rok i onda mora i da se razvije drugčije i da se eksponira drugčije. Jel imaš neku onu formulu lupama? Ako ti je Settlemer, pokazuje si tu nuli, za koliko blendi da ga još posvetliš ili na osjećaj? Ja bi slobodno, recimo, za blendu dve. Da? Či toliko bi ga preeksponirao. Da. Či njima to baš mu oslabi, ta hemija. Pa da. A koja je razlika u razvijenju? Pa, na primjer, ja ne koristim, u nekim slučajima, ne koristim razvijače za negativ, nego za pozitiv, pošto su oni jači. Znači, za fotopapire. I onda ovi kada su... Jača koncentracija hemije. Da. I onda ovi će to da izađe, što bi rekli, nešto. Da izvuče. Ako bi ga u normalnom, to bude bledunjevo nešto. Da, verovatno bi dobio samo neke obrise ili bi dobio uz manje detalja. Znači, ako uspeš da izvučeš se ono kao da je regularno, samo što ima te arte. Baš to. Zanimljivo. Tako da, probat ću da podrumu izrovarim. Nekad je i zanimljivije čak i koristiti te koji su sa isteklim rokom, da kažemo buđevi. Buđevi. Nego ove regularne. Je li ih imamo? Jesi nalazim možda pokupujem, prodajem, je li tako negde? Pa imao sam tu sreću da bukvalno otvorim friz i imam onako jednu, dve kutije koji dalje stoje unutra, a i sada ovde kod mene u frižideru imam 20 filmova koji su u roku. Dobro. Čuoš ih uredno u frižideru sve? Od onog trenutka kada uđu u stan, stoje u frizu. A čekaj, sad ako ćeš ti relativno uskoro da fotkaš sa njima, kakvu razliku pravi? A šta ako neću? A šta ako neću? Zašto bi ja sad rizikovao tih 2-3 sata koliko se ona klimatizuje na temperaturu u kojoj smo mi? Ništa mi to ne znači. Znači odmah u vrata i tu stoji. Da, čak i ne u vrata, u friz gore. Znači, baš u zamrzivač? Baš u zamrzivač. Znači grašak pa film. Otprilike ono... Znaš kao, zašto su toliki zamrzivač? Kao pa zbog filmova, kao kako pitan, pa treba mi za filmove. Kao, ovde su ovi kocke za led, ovde je ovi negativ, pa onda ide kora za picu, pa onda ide... Piletina.